Tako, dobro nam došlo naš novi video klip. Vidite ljudi. Gori vatra, toliko je hladno. Dobro. Sa 30. A mi danas idemo gdje i povodom čega je ovaj buket? Idemo na rođendan. Kod koga? Kod tvoje tetke? Kod moje tetke. Dobro. Idemo sad polako, ovako snimat ćemo. 40 minuta prilike. Ovo je bolan. 40. Ima više, ima sat vremena. Pa dobro, hajde, tu je to. Tako da vidimo se u putu, vidimo se tamo. Koji grad, iz glavnog grada nekog? Prema Zvornik. Prema Zvornik, eto, uglavnom, znači, vidimo se, a mi idemo polako. Evo nas, evo mi smo... nas ljudi, došli smo u Zvornički kraj, mjesto Sapna. Eto. Sad ćemo izaći. Idemo kod... Vožnja je trajala otprilike koliko vremenski? Tetke Miri. Sad trajamo na otprilike. Tako da, sad ćemo vani, jesmo, došli smo. A tetka Mira je mamina sestra. Yes. Došli smo na rođen dan. E, sad ćemo vidjeti sve ostalo. I onda stigli smo, evo vidite ove ljepote ovog sela, nadmorske visine. Ne znam koliko je nadmorska visina, mi smo došli. Ajmo sad, zatvorimo, tu je sve. Vidješ ko nema koja vidi. I mace. Nemoj to! Želja, hajde vam prensi. E tamo, hajde ti ćeš joj dati. Hajde. Uđi, daj tetki. Ljubi, tetka, gdje tetka ljubi? Moje, slatko! Eto. Šta kažeš? Ne možeš da radiš. Kako se šta pravi? Koliko ti godina? Ne znam, malo. Malo ti? Malo. Koliko malo? 6 i 8. 86. Što je lopo vidjeno? 86. Tako ne odgovara. Kako je Nona? Nikakaj sam bio, pa sam trebalo odbratica na dođu i šara. Sam došla tu, nemoj niđe ići, neko neće ići, bit će kod kće. Lako, dobro si mi. Dobro, na bolje ne valjamo. Odem gore, uklamim, malo uradim, nešto vratim se. Uno brdo? Uz brdo. Nemam, ne znam vožiti. Kola mogu doći. A ti pješke ideš? Ja pješke. 86. godina. E, moj brat. A pješke ide sve. Ja moram tako da jedem, pomalo. Malo, pomalo jedem. Pa dobro. Dobro. Kahu popijem ujutru i više ne pijem. Ništa više. Ne pijem kahu preko dola. Možeš li pojesti? Pomalo nešto. A ne imam ja kuću. A više bi ležao, nek što bi radio. Znači, došli bilo i rada. Dopo, dosta, obradio si ti. Dosta. Sam da kradio ako im treba. Jel? A ja šta, bolam? Meni moja matura je mala penzija, ima more da mi... More bi. More bi da mi pojde. Ne može se ni pojst. I da izađe. Nema gori. Nešto sam dopričao napolje, ba biđe. Ne, ono je gođi sa starim, nego da se kupi. Dobre, dobre. Samo ima ono dol, bo. Ništa to ne znam. Ma biđe, ba, mani. Idi, reci Rokiju, šta si htjela reći? Nemoj to, pa prstom. Ej, je, ti otjera Rokija. Ništa, biž vam ga. Dosta, brate. Ništa, nagle, to je to, mi idemo polako. Ja, ovdje, ti sad, Bađane, hvala. Ne, vam idemo, vam idemo. Daj vam to, gepek. Stavi. Pumpa stara 75 godina. Evo, ovako, učimo sad to ovdje. To. Čemo sad ovako preko, pošto je tu i blizu, da neće grebat veze, kotrljat se. Tako, to tu. A dođite i vi ako doćemo. Ono je plakat. To neće. Evo ruke, budi mi pozdravljen. Hvala.
Čuvaj se, bit ćemo, vidit ćemo se. Još jednom, ajde, svako ajde, dobro. Sve da je bolje. Čujemo se, vidimo se, Milo. Vidjet ćemo ako bude. Ise, hajde, čao, da vam bude sve. Drž čovjeka, čuvaj ga, ne daj ga. Ne daj ga. Ja. Ne daj ga. Roki, vidimo se, Roki. Potrud se, rođe dan je danas. Ja, čuvaj. Pazi se, mravi. Pregledaj na vrijeme, krene. Hajde, vidimo se. Da, baš upravo sad smo krenuli, pozvali smo se. Bili smo od punčne strane sestra je imala rođendan, međutim, kako kažu, danas je taj svrstos rođendan ko rođendan svaki dan ko dan. Više to je se i zabaralo sam se broje godine, ništa više. Tako da smo iznenadili, došli smo iznenada, nije ni znala dok je nije prenijela joj jest kćerka joj. Biću video, malo će isjeći neke dijelove, morati. Tako da ona vidjet ćete nešto sitno, ništa puno. Pa ona je opet prenijela u zadnji moment da ćemo doći, pa navrat na nos iz njive bez beli došla, pa ajde Dena da napravi nešto sitno ovo ono. To je takav mentalitet balkanskog naroda, da ne može da dođe u kuću, da nema, da se nešto popije, pojede, ili ne znam ti nešto slično tako. Pa evo, kako je bilo? Je li bilo? Top, jesi ispričala sa sestrom, ja šta si? Jesam se ispričala. Izjadale se po sestre. Pa dobro, po sestre, ja. A ti? Šta? Izvinite što malo ljulja, ako mogu dobro, da ću nabaviti se. Upravo Schumacher vozi. Ubrzo ću se nabaviti onaj stabilizator za kameru, tako da onaj bit će ravna slika, bit će ko u mlijeku, Bože zdravlja. Sve treba, za sve treba vremena, pa treba i zato, pošto nije onaj, nije jeftino. Sve od 70, 90, 100 eura, pa nadalje sve su bolji normalni stabilizatori. A, doći i taj dan, ali ovako za sad se moramo koristiti ručno. Tako da, evo sad da te pitam, kako prođe? Lijepo, kako će, brzo prošlo. Pa dobro, dođe čovjek ono begi, oh jo, ima... Sve što je lijepo, kratko traje. Znači. Tu je Lenčevec sprema, tu je Berina. Evo, mi idemo sad polako, krema smo, treba nam nekih... A gdje smo bili, znaš? ...sad, 50 minuta. Pa rekla sam ali... Recimo, u početku smo već nagovijesli sve. Prema Zvorničkom kraju. Zvornički kraj, uglavnom, tu je sve to narodo, ima puno kuća, ali međutim sve to vani. Alajte, evo, ostavit ću ovakvu kadar jer ja nećemo još jedivivati. Imamo još do večera, evo malo, šume zelenila, jel? Evo i mi smo stigli, boga me, spavao sam se u auto. Brzo je to došlo, brzo je prošlo, samo koliko je to trajalo vožnje, ne znam i sam. Evo, skroz je već, pada mrak. Znači, Lenči da se presvuče, bira se ćemo gore. Nećemo još objavljivati, neka nas još malo. Ovo možda nešto ispadne u zadnji moment, ne. Ništa, ostanite u ostatak videoklipa. Pa da vidimo, možda još nešto, možda još neko dođe. Ovo je jedan od vjernih pratilaca našeg kanala, Demir Demko, je li tako? Jest. Tako da smo došli gore kod svastike, došli su onaj gosti malo. Ima i Bera, ima i Lenči. Ima ovako ovdje, tuto kompletno svastike, ostali sad samo u kuhinju. Tako da ćemo biti praći, mogu vam gore sjelo na, sjelo veselo. Ja. Čekaj! Brzo! Još! Još! Ajde! Ajde!
Eto, vidjeli ste, Gokovo. Ja, hajde. Vidimo se u narodnim video klipova. Upade. To je danas za današnji video klip. Svako dobro. Čujemo se, vidimo se. Like, subscribe. Podržite nas. Lenči navija punom parom. Vidimo se u narodnim klipu. Ćao.